Bačke. Dragi gledoci, narodi Srbije i svi Srbi ma gde bili u svetu, evo, mi se nalazimo u jaji grada u Novom Sadu, izveštavamo o protestu radnika fabrike Porculan, koji su zajedno sa Ruskinjom Irinom Kovaljevim došli da traže svoje prava, odnosno da pokušaju da spasu fabriku. Više o svemu ćete videti na našem YouTube kanalu. Evo sad čekaju da ih primi neko iz kabineta gradonačelnika, ali grada imamo ovde zanimljivo, sad zašto smo ovde, a to je pokušavamo da provalimo gde je Boškićev stan. Šta misliš, gde je? Ja mislim da je tamo na onu stranu. Sačke, da nam ne bi može Đorđe Čvarko zamerio da pogrešno. Evo. E, gde misliš da je tamo pravo? Ja mislim da je tamo. Aha. Ali pozivamo gledalce, ako su tu iz Novog Sada, da nam kažu gde je Boškićev stan tačno. Da znamo da se javimo čoveku, mislim. A mogli bi mu i na gajbi, kažu, tako evo je. Boški, čuli smo da si jako gostoprimljiv, da voliš da primaš Vojvodje Lale, da voliš da primaš ove dođuše iz zapadne Srbije, što bi rekli, tako iz kraje, da. Krajine. Krajine, e sad Boškić, evo tvoji Srbijanci su tu, tvoji Srbijanci su sad tu u ovde u Novom Sadu, pa bio bi red Boškić da nas primiš ovde. E, samo stvarno bi bio red Boškić, jeve ga. Mi smo iz Arilja, ja sam Vranjanac, ti si Pir, znači. Ili... Potiči su ti Ročanci. A po, da, potiči su Ročanci, evo, mi smo južna pruga. Ali bi mogu nas Srbijanci, što kaže Đorđe Čvarko. Ja više volim Moravci, je. Tri Morave su to. Da nas primiš, zemo. Red. Kaže Čvarku u zadnjoj epizodi, šta ti je horror film? Voz pun Bosanaca na Novosadskoj železničkoj stanici. Evo, mi smo južnjaci, nismo Bosanci, ali evo, došli smo u Novi Sad, pa brate, na jednu kafu ko čovjek drži. Mi bi kod ovog našeg Boškića, Đorđe Čvarkov, možemo i kod njega na salaš. Pa na Pejčeve, jeste. Da. Salaš i sve ostalo. Da vidimo babu napokon. Evo, Đorđe, hoćemo, evo, pomažemo radnicima Porcelana u Novom Sadu da vrate fabriku, ali imamo za tebe, Đorđe, jednu poruku, stvarno. Ako ne, ikad, mislim, patriote dođu, ali prave patriote, ne ovi Vučićevi, pusti to, to su ti kvazi pa je, nego ovi pravi. Dođi, imamo za tebe jednu ekskluzivu, rešili smo ja i grada, prvi ćemo da obnovimo, znaš šta, Vojvodinu imamo da obnovimo, ali vidjet ćeš koju Vojvodinu. Dragi gledoci, mi smo sad ovde ispod hotela Vojvodina, sad ćete vidjeti, i kao što vidite, hotel Vojvodina je u rasulu, raspada se farba i sve ostalo. Ja i grada smo rešili da obnovimo hotel Vojvodinu, odnosno da obnovimo Vojvodinu, i mislimo da će nam Đorđe Čvarko pomoći u tome. Znači, Đorđe, ajde, evo, ja i grada ti, evo, ne zaklinjam, kako se kaže, dajemo obećanje da ćemo obnoviti hotel Vojvodinu, a ti učini nešto za nas, dajde, pozovi nas na pileću, mako supicu na salaru. Tako je, Bože, jedna pileća supica. A, bilo bi bolje da se nešto i baci od piletina onako na rađenje, ali ako ništa drugo, supicu. I šta kaže one? Može i ona slanina ako drpiš, bavi ponovo. Da. E, a i može ovaj Žika s nama, Žika na zemlju. Zemo naš iz Vlaškog kraja i ovako je. Tako je. Voli čovek da popije, pa možda sednemo zajedno, naravno. Tako da bude i one vanilice tvoje, kažu da su dobre. Što i baba odmrzava svake godine. I sve ostalo. A za... Moramo i za ovog našeg dođeša neku poruku da imamo za torbicu. A, torbicu. Torbice, evo ovako. Ako ikad dođemo na vas, znači, prvo što uradimo jeste da ćemo... Dvojka, gol dvojka, oslobođene svih poreza i carine. Tako je. Tako je. Ni tehnički ne moraš da radiš više. Evo sad pomažemo radnicima, stvarno ozbiljna priča, Elektroporcelan, da vrati svoju fabriku. A mi, pošto ovicu u Sarajevu odustali u gol dvojke, mi ćemo
obnoviti proizvodnju Golfa dvojke u Srbiji. A tebe za tehničkog direktora, jel da? Malo li je. Malo li je. Znači, evo, eto. Došla ekipa iz Beograda, pozdravlja ekipu državnog posla i nadamo se da ćete biti dobri domaćini, da ćete nas ugostiti. Da ćemo sjetiti tu novosadsku veliku gostoljubivost. Tako je, tako je. S time ćemo da pozdravimo naše prijatelje iz državnog posla, koji ne znaju još da su nam prijatelji, ali... Ali nema veze. Nema veze, jevi. To je ono kad ti se, što kaže ovaj Srbijanic, on Moravac uvali. Da, tako, baš tako. Da je, tako je, jevi ga. Đorđe, ti nas najbolje poznaješ, jevi ga. Znaš ti Boškići kakvi su, jevi ga. Kad dođu, ono, ne izlazi. To ti je. Odmah nije ni čudo, što iz centra grada se obraćamo. Baš tako. Nas i gde ćemo se naseliti. Baš tako. Ništa. Ajde, oprašaj mi. Za narod, za Srbiju, ove godine na peći i sa vašima. I kod... I do godine na peći i sa vašima. I kod Boškića u stanova. Na žurci. Tako, dogovore. Dogovore. Pozdrav.